Pa, prvo bi se zahvalio stvarno, jedno veoma lepo večer za nas, znači evo još sam pod utiskom, ne znam kako da iskažem osjećanja, mnogo sam srećan, pre svega zbog pobede jer smo uspeli da pokažemo karakter i snagu, posle primljenog gola gubili smo 0-1, tako da uspeli smo da se dignemo u drugom poluvremenu, dosta nam je u tome pomogao i isključen igrač Olimpijakosa, međutim, počeli smo da kontrolišemo igru, da čuvamo loptu, da napadamo, da pritiskamo posljednju liniju Olimpijakosa i uspeli smo da postignemo 3 gola na kraju 20 prekida, što nam mnogo znači i uliva nam dodatnu dozu samopouzdanja za nastavak sezone. Ova utakmica sama po sebi je mnogo bitna jer nam daje mogućnost da se borimo za dalji plasman u Ligi šampiona. Da li si imao tremu kada se sasno dolaziš u igru ili si misli trener čekao? Pa nisam, iskreno, bio sam, da kažem, nervozan zato što smo gubili, ali sam želeo da uđem i da dam sve od sebe, naravno, da pomognem svojoj ekipi, što se ispostavilo dobro na kraju. Uspeo sam da postignem taj izjednačujući pogodak, posle još 2 smo postigli iz prekida i stvarno sam presrećan zbog toga. Gol u jako bitnom trenutku, da li si svestan njegove važnosti? Jeste, pa sad mislim da još nisam svestan, stvarno, pogotovo što mi je ovo prvenac u Ligi šampiona, ali kada se budu slegli utisci, sigurno će im biti dosta jasnije, tako da jedino što je bitno u ovom trenutku to je da smo pobedili. Pa posvećujem svojoj porodici i devojci. Nekoliko reći o atmosferi. Pa stvarno sam zadivljen, mislim nisam imao puno puta prilike da igram pred prepunom Marakanom. Nadam se da će ova pobeda doneti još veći broj navijača u nastavku sezone.